Za učenike koji prate nastavu na slovačkom jeziku, kao i one koji fakultativno izučavaju ovaj jezik sa elementima nacionalne kulture, Nacionalni savet slovačke nacionalne manjine pruža podršku u vidu besplatnih udžbenika. Tim povodom predsjednica i potpredsjednik Nacionalnog saveta Slovaka Dušanka Petrak i Janko Havran 1. septembra posjetili su osnovnu školu Sava Šuamnović u Erdeviku. Nacionalni savet pruža podršku svim školama, ali ova škola je na neki način dobila neku veću podršku zato što do sada nije bio razred gde se učilo na slovačkom jeziku, međutim evo imamo učenike koji su sada tu i ovo je kao jedan vid poziva svim roditeljima koji žive ovde u Erdeviku, koji su Slovaci, da mogu da upišu decu, da deca pohađaju nastavu na slovačkom jeziku. Ovakav oblik podrške učenicima i roditeljima je od velikog značaja. U ovo vreme kada je sve skupo, kad dobijete besplatne udžbenike, šta više očekivati, a pored toga deca uče svoj maternji jezik. Jako velika podrška, mislim udžbenici su jako skupi, mogu da zamislim kako je roditeljima koji imaju dvoje i više dece koje treba da isfinansiraju, mislim u današnje vreme skoro kao kredić podići za školu već. Obrazovanje na maternjem jeziku podržava Ministarstvo prosvete kao i Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine nacionalne zajednice. Ovo su pogodnosti zakonom regulisane u Republici Srbiji. Imamo mogućnosti, država Srbija nam to omogućava, školski sistem je tako postavljen, imamo podršku pokrajinskog sekretarijata i normalno prvo ministarstvo pa dole malo niže pokrajinskog sekretarijata. Lokalne samouprave nas podržavaju, znamo da je takva situacija i u Šidu, koja je vaša opština, i u Staroj Pazovi, Kovačici, Petrovcu, bilo gde, ali čini mi se i siguran sam da roditelji bi to trebalo da iskoriste još u većoj meri, čak možda u duplo većoj meri nego sada. Znači i školovanje na slovačkom jeziku, i mogućnosti i čitanja i gledanja televizije i tako dalje, znači na slovačkom jeziku, to je jako bitno i trebalo bi to da koriste više. U ime škole i lokalne samouprave na ovoj vrsti podrške zahvalio se direktor Milan Gerber, ističući dobru saradnju škole sa Nacionalnim savetom, ali i Slovačkim kulturno-prosvetnim društvom u Erdeviku. Škola daje maksimalnu podršku i učiteljima i nastavnicima, mogu da kažem da imamo odličnu saradnju sa njima. Ono što mogu reći isto kao pohvalno i veoma uspešno za našu školu jeste što u okviru jednosmenskog rada imamo kulturno-obrazovno društvo, odnosno u okviru škole deca koja pohađaju nastavu na slovačkom, odnosno na slovačkom i koji slušaju slovački jezik sa elementima nacionalne kulture, imaju folklornu sekciju koja ostvaruje izuzetno velike uspehe. Evo također ove godine u 21. septembra zajedno sa decom koja slušaju nastavu na srpskom jeziku učestvuju u Vrbasu na smotri, tako da mogu da kažem izuzetna i odlična saradnja i škola u Erdeviku i u Binguli i u Ljubiji, znači imamo odličnu saradnju i sa roditeljima, komunikacija je dobra, tako da pravi primjer jednog lepog iz života svih stanovnika ova tri mjesta i meni je samo žao što se roditelji možda ne opredeljuju više da deca slušaju nastavu na slovačkom jeziku, ali nadam se da će to u budućnosti se malo promeniti. Škola je otvorena za saradnju, imamo punu podršku i lokalne samouprave, odnosno opštine, tako da nadam se u budućnosti da će tu biti nešto na bolje pomaka. Predstavnici Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine ovom prilikom uručili su udžbenike i za učenike koji fakultativno izučavaju maternji jezik sa elementima nacionalne kulture u Binguli, Ljubiji i Šidu.